promenjenim trenerom Partizana, ne znam, Fiksa, Mege, koliko je ta promena trenera Zvezde olakšavajuća, jer nisu stigle kockice za posluđe, koliko je otežavajuća za skautinga i generalno kako su očekivanje? To je ovako, da pustimo sve stvari koje se dešavaju u Crvenoj Zvezdi. To nije nešto što je mnogo važno za nas. Danas je mnogo važnije da mi izađemo na utakmicu sa apsolutno drugačijom motivacijom u odnosu na to kako je bilo zadnje utakmice protiv Mege i sa naravno još većom energijom. Kad to kažem, imajući vidjet ćemo igrati ovo vreme pred našim navijačima koji naravno su uvek radili sve ono što je potrebno za ekipu. Ja se nadam da će moji momci shvatiti to i izaći po nam još jednom sa drugačijom motivacijom i energijom i to je najbitnije od svega. Sve ostale stvari isto. Na čemu ste najviše radili posle Kiksa protiv Mega i svega što se dogodilo? Šta su stvari koje ste primetili i želeli? Analizirali utakmicu i pustili igrače u kuće. Da se odmore i da probaju da se koncentrišu za ovo što dolazi. Rekao sam već, nemam ni mnogo vremena ni da patimo, ni da se radujemo. Sezona je tek počela, nismo još u prvi mesec završili. Deveta utakmica, imaće ih, da ne znam, 70 i nešto. Rade se stvari koje se običajno radi, samo što se insistira nekim detaljima koji su uvek ključni i koji su uvek najvažniji. Da li očekujete neke velike promene u igri Zvezde, to s obzirom na promenu trenera? Rekao sam, ne bih se bavio tim. Mislim da je mnogo važnije da se bavimo nama samima, da shvatimo šta mi treba da radimo, kako treba se ponašati. Ponavljam još jednom, motivacija i koncentracija, želja, puna arena, ljudi koji te bodre, da li nekom treba nešto više? Kako je zdravstveno stanje ekipe, da su svi spremni? Alen Smajlek svi je trenirao večeras, ima bol u predelu noge i ponitka, naravno, i to je to. Hoće li Smajlek biti konkurent? Ne znam, stvarno ne znam, to ćemo sutra jutro vidimo na treningu, ja se nadam. Smajli je uvek bio neko ko je bio spreman da se žrtvuje, da pomogne ekipi, nema razloga tako ne bude bilo puta, ja se makar nadam da će tako biti. Sezone ste uticali da je kontrola emocija u ovakvom trenutku, s obzirom da sad obe ekipe imaju mnogo novih igrača, koliko je to sada bitan faktor? Kontrola loših emocija. Kontrola dobrih emocija, to je nešto što je pozitivno i uvek su dobrodošli na vreme. Kad imaš lošu emociju, onda je to problem. Prvi derbi nekim igračima, jeste, ali kako vam rekao, ništa drugo ne treba da rade nego da igraju košarku, ono što inače ceo život radi i što pretpostavljam da je najlepši deo ovoga svega čime se mi bavimo. Da izađeš i da imaš ovakvu atmosferu, da igraš pred svojim navijačima protiv velikog protivnika koga naravno veoma mnogo cenimo i koji su naši, ali isključivo sportski rivali, ništa sem toga. Ne samo u Srbiji, nego u cijeloj Evropi o većom vremenu. Koliko mislite da je važno da se generalno to rivalstvo između Partizana i Zvezde snose kao neki naš košarkaški brend, s obzirom da se sada što pričaju o tom proširenju Evrolige i o svemu ostalom? Bilo bi lepo da se nastavi tamo gde smo stali prošle godine, gde su oba derbija odigrana u fantastičnoj atmosferi, bez ikakvih problema. To je valjda slika koju želimo svi da pošaljemo. Ja sam već pričao o tome da mi akteri na terenu nikad nismo imali nikakav problem. Molim navijače Partizana koji su prošle godine pravili fantastične atmosfere. Ja ću da ponovim to što je bilo u toj petoj utakmici ABA lige, ne Euroliga, da je bilo fantastično, nije pao nijedan papir. Molim ih još jednom da naprave tu atmosferu i da se priča ponovo o Evropi, o nečemu što odlazi kao veoma pozitivna slika iz Srbije. I daj Bože da sledeći godin, ne sledeći, nego ne znam koliko narednih godina i Partizan, insistiram i Crvena Zvezda budu stvarno članovi Evrolige.